Od 22 buc te pola mora da dam Miljanu, inače će da me tuži, se vez do sudu. Komšija se dere, lupa mi na vrata, kaže da mi ovog puta freestyle bio mnogo glasan. Ja i my dog, ponekad TV gledamo, ja uvek nešto kenjam rokom laje kada varimo sa čerkama. Odem da igram malo futbal, sinove nema hvala Bogu, baš mi super. Izašao sam u Hooper, ona slika do medalje. Pozdrav za Marčela s jedne one treće strane, pozdrav i za Dextera sa one strane reke koje radio je sranje dok ste bili na začeće. Sa bad copies i ceo taj crew 4323, I didn't copy it from you. I mogu bi da nabrajam do sutra koga se ne, al mrzi me da nabrajam, nemojte da me mrzite. Za hitu me povukoše u parku maloletnice, rukete im zvolnik jer su iz moje mesne zajednice. Žena mi ne da imam drugarice, zaljubljive sam prirode, sve ima svoje granice. Na granicu Italije, pipo genitalije, skinuše me golo jer sam ušao preko Hrvatske i Ogi. Mogao sam biti čovek bolji, samo treba da prepozna ko je Hortet bio pravi. Tletuje gujnu, evo ima mesec dana, naučio sam kad sam stalo išao ja do branja. Babi sam jučer iz špajza digo ajvan, nastala je frka, ispao sam jadan. Nisam mogo da odolim jednoj lepoj devojci, 35 je imala, ja 30 oni klinački. Kad se sve to sabere, iskustvo već se sabralo. Džaba mi iskustvo kada nisto padam ponovo. Upao sam decu i stavio da spavaju, da mogo bi sa ženom divom. Znate kakvu hemiju prenosili na mediju, neku tu tragediju. Sećaš li se Aso kada hapsili ti legiju? Za nekoga sam milo, za nekoga sam drama, uglavnom sam generator koji mnogo zna da smara. Respekt za sve vaš, što nam ne mislite dobro. Pozdravljam vas, pozdravljam, idemo sa ponovo. Ponekad mislim